Stavljamo ventuze na tačno određene tačke. I sad ćemo tu polako da izazovemo hiperemiju. Ćao ljudi, dobrodošli u moj Jamesov novi video, Korsa Check. Hidžama centar, Senjačka 23A, čovjek za oporavak, doktor. Da vidimo šta nam može ponuditi. Ćao, dobrodošli u naš novi video, na strojica danas, Vladimir Kristofić ovde. Doktor koji će nam više objasniti o Hidžama metodu, a pre svega da pokažem Matador Group koji mi je doručio Hidžama centar, odnosno Luđa Master Miloš Luković. Vladimire, doco da čujemo. Hidžama terapija je terapija koja se radi sa ventuzama. Ventuze su te medicinske čašice koje se postavljaju na određene delove tela u zavisnosti od toga šta se tačno tretira. Postoje te neke, da kažemo, tri vrste terapije. Sportska, terapeutska i opšta. Sportska, obično je, sportici je koriste, možda se vidio Phelpsa i ostale sa tim pečatima. Znači, to koristi se za samo oporavak mišića kada se ventuze stavljaju direktno na sam mišić. Postoji ta opšta koja je za opšte poboljšanje zdravlja. Ventuze se stavljaju na tačno određene delove tela koje su raspoređene po tim limfnim putevima koji idu ka organima. I kažem, to je za neko opšte poboljšanje, znači iz opšte zdravlje. I postoji terapeutska kada se radi sa određenim problemom, da li je u pitanju išijadični nerv, diskus, hernija, migrene, smrznuto rame, zavisnosti šta tačno. Kada se odredi šta se tačno radi, odnosno šta se tretira, postavljaju se ventuze, kažem, na te delove tela. Na tim mestima se izazove hiperemija koja se izaziva sa vakuumom koji ide do 3 bara u negativu. Potom se skidaju ventuze i radi se lagano probijanje tog kožnog omotača. To ide otprilike do nekih 2/3 derma. Znači, jako površinski, ne izloči se čista krv, venska, arterijska, nego se isključivo čisti taj podkožni sadržaj. Ajde da kažemo, sama terapija nije bolna, ne ostaju nikakvi ožiljci, ostanu ti pečati koji traju, da kažemo, od nekih 3 do 5 dana. I to je opet jeste individualno. Kod nekog to traje 1 dan, kod nekog 10, ajde kažemo sredina je ta neka od 3 do 5 dana. Nakon terapije, ono što je najbitnije, pogotovo za sportiste, bez fizičke aktivnosti 24 sata. Što znači da 24 sata bez treninga, trčanja, znači bilo kakvih težih fizičkih aktivnosti gde će se srce preterano zamarati. Suštinski nema nus pojava. Ono što možeš osetiti nakon terapije jeste blaga pospanost, umor, malaksalost u vidu da te mrzi da se krećeš, ustaneš. E sada, to se obično javi 3 do 6 sati nakon terapije, kod nekog se ne javi uopšte. Znači, sad ide samo puštenje mišića lagano. Kod nekog može, kod nekog ne može, tebi je mobilnost skroz okej, može da se uđe, što je super. Stavljamo ventuze na tačno određene tačke. I sad ćemo tu polako da izazovemo hiperemiju. Idemo sa laganim vakuumom pa ćemo malo dodati.
je to bukvalno lagano probijanje kožnog omotača. Dok se ne stavi vakuum, ništa ne izlazi. Znači, da smo probili derm, već bi krenula krv da izbija. Tek, znači, sa vakuumom počinje. Znači, nasilno je vadimo. Bukvalno pre nove radili su tako što su rogovi od životinje koje su bile šuplje zagrevali vatrom, istisnu kiseonik i prilikom aplikacije na telo napravi se vakuum. Terapija gotova, oporavak hijab metodom, dr. Vladimir je pokazao svoje stručno lice. Ako vam se dopao video, u šta čisto sumnjam, ali je bio edukativnog karaktera, zapratite pre svega hijab centar na Instagramu, Fitness with Stefan YouTube, subscribe i Instagram Stefan Ceki, donja crta pt. Vidimo se nekom drugom prilikom. Pozdrav, ćao.